Pa gdje si bre ti opet kasniš, jel smo rekli u 3? Pa kako kasnim, sad je 10 do 3. Pa šta si bre doveo u krantiju, vidi zadnja guma, vidi, jel čuješ kako, šta je ovo? Čuješ kako škripi, ne radi uopšte, vidi ovaj retrovizor, pokvaren je skroz, pa šta si mi doveo u kantu? Šta je ovo bre? Ručna ne radi, Vi kako teško u prvu brzinu ubacuje, Vidi volan, jel ima ovo servo? Ima servo! Pa ovdje ništa ne radi. Ovo ne valja ništa, druže. Pa, kad si menjao ove pakne? Koliko dugo je prošlo? Kako si ti prošao tehnički pregled? Ko ti radi ovaj tehnički pregled prošle godine? Pustite me sad da provođem. Kad ja provođem, ja ću popraviti to sve. Ma nemoj se raspravljati sa mnom, ovaj auto neće proći tehnički pregled, čoveče. Auto ti je krš, raspada se, čoveče. Au, vidi što je zategnuto auto. Kako je jak volan. A vidi ručnu pod nagibom što radi. Vidi kvačilo. Jesu ti ove preslake kožne iznutra ili...